Molim vas, približite se malo da vas vidi lepo i žiri. Molim vas, dokaz. Ja sam se naježio sav, iako sam epiliran, ali ovo... Milena, pogledaj me. Ovo mi je... Ali suze u očima ti vidim. Kakva lažna ceca. Ko je lažna ceca, Milane, nemoj, molim. Svaka vam čast. Samire, znao sam da lepo pevaš. Ovo si tako emotivno sada pokidao. Mislite, vidite po aplauzu publike kakav je nastup bio. Ste srećni i zadovoljni. Ja jesam, obzirom da ja u životu nikad nisam pevala, da imam ovaj glas, realno mogu da pevam Džera, Madonovskog i nikog više. Ne pričaju tijelo. Ovaj, nisam ni znala da mogu da otpevam, dobro smo se uklopili. A eto i propričali smo. Da, oni nisu razgovarali do sada. Možda samo ako profesionalno dok ne završimo ovaj zadatak. Opa, sad je on taj koji drži konca svojim rukama. Da. E, može jedna molba? Izvolite. Mi smo hteli, pošto smo vežbali malo drugačiji neki da tonalitet ne davim. Međutim, pošto je našoj Šopićkoj rođendan, da je mi ovako, otpevamo samo strofu ove pesme, drugim tonalitetom da čuje Šopićke i moj glas za Šopićkin srećan rođendan. To je sjajna ideja. Ako poželiš da mi se vratiš, gledaj da to ne bude skoro. Vremena daj mi da te preboli. Dođi kad prestanem da te volim. Srećan rođendan, Ivana. Srećan rođendan još jednom, Ivani. Tako je. Bravo, ljudi, stvarno. E, a sada da čujemo da ste pripremili... Stihove, on znam da će verovatno da izvadi iz glave, a ne znam za tebe, gde ti je ceduljica kod Darka? Čuvam i Darka. Plašim se tih njenih stihova. Ajde da pustimo Milenu prvo. Hajde, Milena prvo može, naravno. Dobro, udalji, možda vidiš gde odadališ. Pozvana u elitu da glumim damu bitnu. Tu sam upoznala tebe. Malo, malo, pa na kapiju, zbog mene neko grebe. Istina. Od novinara pitanja dobijali kako smo se u pušioni dodirivali. Naša tema uvek je na kraju. Druže moj, i ti ćeš u maju. Ljubomorisao si na terzu i munju, sada te svi zbog toga po kući pljuju. Na početku prijeli mi zagrljali i tvoji, sada smo na relaciji kud koji, mili moji. Kud koji, mili moji, idemo, kačavenda! Opasno, opasno! Ovo je kalašnikov na papiru, ram pam pam! Ajde, čujemo i Samira, njegovu neživu polovinu. Tamo je teško. Ne, tamo je teško kad čovjek ima inspiraciju da to sprovede u dijelo, jer teško može da se osami. Pa evo, sad ću nešto iz svoje glave ovako. Izbegla. Neće se možda ni rimovati, ali ovako, Mileni. Mnogo toga bih ti šapnuo, draga Milena, ali ne smijem ovdje. Često, nježno, dodirno, ne smijem ovdje. Tako bih te snažno zagrlio. Ali ne smijem ovdje. Strastveno poljubio, neću i ne smijem ovdje. Tako bih te nježno volio, pogrešno mesto, pogrešno vrijeme, ne smijem ovdje. Kao što pjesma kaže, vrijeme za ljubav ističe, osjećam da naše tek nakon elite počne. Opa! Ja, pa komu ne bi da? Ljudi moji! Zagrljaj! To smo čekali! Milane! Drhti! Ej, pa kako ne bi? Pa obe ste me neježili! Ova Ana cijelo veće drhti, pa ko da smo mi krivi njima? A kako kažu ljudi ako laže koza... Nemojte, da ne pogrešit ćemo nešto, pa će nas ismevati na Twitteru. Nema veze, bit će viralno. I ovo, Ana... Ne znam šta da kažem, ali vidim Milenu prvi put u ovoj temi ovako slatko nasmejanu. Prvi put je ona nežnija polovina. Pa zato što smo napolje, izašli smo iza... Energija drugačija, jeli?
Da, totalno. Drugi ljudi, publika, tako da stvarno energija. Kako ti se činilo, on je drhtala moj vilica, kao da ima, kako zove ono, facijalis. Nemoj mi facijalis, volim te više. Da, kod njega se uvek primeti ta neka ovaj... strast, frka, pošto sam ja ovako bogougodna, nije lako meni izrecitovati bilo šta, tako da, šta da kažem, hvala, divno. Nema na čemu. Predivno je bilo, stvarno. Hoćemo da vidimo i ko je hrabriji. Tako je, da vidimo sad. Da saznamo. Da. Možda ona izgleda hrabrija, ali mi ne znamo ko je.